od sjaja do očaja. Ajde opet da ponovim. Jeste, zvuči malo čudno, ali stvarno velika pobjeda za nas. Pobili smo Amerikance. Nije da se njima nije igralo, ali stvarno je teško igrati ovakve mečeve. Malo gledaš druge ekipe. Mogli smo da budemo mi, uvek vraćamo film. Imali smo loš dan, gde smo grešili, šta smo mogli da uradimo bolje. Ali velika pobjeda. Nadam se da smo se na neki način iskupili. Ostaje nam još jedna utakmica, završimo takmičenje. I nadam se samo ako izvučemo pouku. Ništa ni mi nismo radili loše. Baš smo pričali i učinimo li ceo dan slobodno. Ajde nešto da smo se zezali, da smo izlazili, da smo divljali, nego bili smo normalni, ali eto, dešavaju se ovakve, oni porazi baš bole. Ja, na primjer, nisam igrao 2 godine, propustio sam, vratio sam se onako sa puno entuzijazma i verovao sam neko potrebno da može napraviti veliki rezultat. Ali eto, malo smo dobili šamara od ovih Argentinaca. I ništa, glavu gore, ostaje nam još jedna utakmica. Šta da kažem, hvala narodu, hvala vama što nije lako ni vama ni nama. Nismo ni svesni koliko šta smo propustili. Verovatno za jedno 5-10 godina bit ćemo svesni šta smo mogli da uradimo. Ali dobro, samo da izvučemo pouku iz ovoga i imamo stvarno lepu budućnost pred nama. Kažeš, ali niste se zezali, jer možda bio to problem što ste bili... Da, možda smo trebali, pa ne znam, pazi, imali smo te baš lake utakmice protiv Filipina i Angole. I onda smo dobili Italijane ubedljivo, a mučili smo se sve vreme. I hajde da se ne vraćam šta je bilo, jednostavno odigrali smo protiv... A Španci su igrali loše, i samo se digli protiv nas, evo, momci sad igraju... Niko nije znao ni taj podatak da su od 2006. nisu igrali... Kako se zove, polufinala, tako. Previše smo, možda smo izgoreli u toj želji da napravimo nešto veliko. Ali, nikad ne treba bežati... Nije pobjeda nad Amerikom velika, pa mislim... Ne, jeste, naravno, ne kažem, stvarno... Mi pričamo prošlim utakmicama, ali ovo je važna pobjeda. Ne, jeste, kako ne, ali nekako malo... bit će teško kad se budemo vratili svi onako naše klubove, kad budemo sleteli na aerodrom u Beogradu. Ali eto, borili smo se stvarno, moram da stvarno pohvalim sve saigrače i šta da kažem, to je to. Imaš još jedna utakmica? Da, još jedna. Ja sam rekao, tu ste to ispričao, ali ne znam, ste bili tu. Ne, nego hoću da kažem da imaš jednu utakmicu. Da, naravno, nije kraj takmičenja, naravno, znači bolje. Naravno, možda priželjkivali smo ove Francuze da bi se sa njima takmičili, da bi se borili za olimpijadu, ali dobro. Dobili smo Amerikance i eto, to je to. Hvala. Hvala.